Verujem da se već i vama desilo, pošto se i meni ranije dešavalo dok nisam krenula da koristim u svojoj tabeli novčanike, da zaista vi fizički pogledate svoj novčanik i sada znate, uvereni ste da ste imali više novca pre par dana, a sada pogledate imate znatno manje i niste ni sigurni koliko ste potrošili, zato što ni to niste beležili, niste nikako pratili koliko ste imali, a tek sada imate manje i pojma nemate koliko je tu potrošeno i na šta. Da biste ovo izbegli i da biste zaista sve detaljno mogli da ispratite i nekako da bi bili uvek spokojni sa tim, ok, stvarno sad znam gde ide moj novac, to možete da postignete ako krenete da koristite novčanike u tabeli. Naravno, kod mobilnih aplikacija najčešće je to nešto što je automatski uključeno, ali u mojoj tabeli koju koristite, to je opcijono, dakle ne morate da koristite, ali će vam puno značiti ako krenete. Dakle, ako ste se sad odlučili za to da zaista detaljno ispratite vaše finansije, dakle, neki od koraka jesu da vi sad odredite ok, na kojim mestima je vaš novac, zaista gde je lokacija vašeg novca, kao što je fizički novčanik najčešće u pitanju, sa druge strane to je na primjer na tekućim računima, PayPalu, Pioneer i tako dalje. Znači možda da imate u investicionom fondu, u privatnoj penziji, osiguranju. Znači sve su to mesta na kojima se naša sredstva nalazi. Neko možda ima i sef i tamo drži neki deo novca. I zašto dakle novčanici nam pomažu? Zato što recimo ako vi beležite vaše sredstva po novčanicima, onda na primjer recimo sada kad krenete i sad vidite, pogledate zaista recimo u gotovini, u kešu, u novčaniku koliko imate i sad vi napišete ok, ja sada imam u gotovini kod sebe 10.000 dinara. I posle par dana recimo da vi pogledate dakle, koliko sada imate sredstva i sad pogledate, vi imate sada 3.000 dinara. Dakle, vi jasno možete onda da vidite ako ste u tabeli zabeležili da ste pre par dana imali dakle, 10.000, jasno se vidi da je 7.000 dinara na nešto potrošeno. I onda lakše možete da vratite i film, ok, na šta sam ja sada potrošila tih 7.000 dinara. I na taj način zapravo vi kada zabeležite sve što ste platili, na šta ste potrošili i koje ste primanja imali, dakle, tada vi uvek kada pogledate stanje vaših novčanika, to uvek treba da pokaže ono stvarno stanje koje sada imate. I ako vaše to stvarno stanje se ne slaže sa onim što vi zaista imate, ono što je u tabeli, pa šta imate jada u stvarnom novčaniku i na tekućim računima, onda je to znači da nešto niste zabeležili. I zato je novčanik zaista zlata vredan, zato što može da vam pomogne da sve ispratite do detalja. I kao što vidite, sad je već sigurno i vama logičnije zašto može da bude korisno, na primjer, da ako plaćate karticom, zato što ono što platite karticom i preko računa, vi kroz izvode iz banke i pregled transakcija uvijek možete da vidite svaku transakciju. Dok naravno kada gotovinom platite, sem ako baš skupljete svaki račun, ali čak i tada negde ne dobijete račun, znači dešava se da prosto vi ne možete da uđete u trag svakoj transakciji ako niste na vreme zapisali, iako se ne setite. Tako da svakako je korisno, naravno svi mi ćemo koristiti, verujem i dalje i gotovinu, ali razmislite da li vam znači da možda čak nekad više koristite i plaćanje preko računa i preko kartice, da imate uvek detaljni presek i da možete da vratite na šta je novac otišao, a sa druge strane beležite dovoljno redovno da biste mogli kod svakog novčanika, pa čak i kod gotovine, da ispratite gde je taj novac otišao. Imat ćete sad u narednim snimcima detaljan prikaz na koji način kod svakog novčanika možete da ispratite i prihode i troškove i kako se to u mojoj tabeli koristi. Javite ako budete imali neka pitanja.